Dobar dan. Moje ime je Mila Mirković-Škrkić i u današnjoj emisiji sa doktorom Predragom Nenadićem, nutricionistom, razgovarat ćemo o dobrobitima pića koje je najviše opevano u srpskim pesmama. To je vino. Koliki su dobrobiti vina i šta je ono što grožđe za naše zdravlje može da donese? I dijetetski suplement, oligogrožđe, koji je nastao iz grožđa i iz vina i koji može da doprinese ne samo jačanju našeg imuniteta i odbrani od mnogih bolesti i jačanju našeg srca i naših krvnih sudova, nego i o tome na koji način možemo da sprečimo, a ne da lečimo. Sve o tome reći će nam doktor Predrag Nenadić. Dobrodošli. Pa kada govorimo o vinu, ja imam običaj da kažem treba ustati i pokloniti se. Možda ljudi i previše vino posmatraju kao alkoholno piće, kao nešto što je više zabranjeno nego dozvoljeno, međutim nauka i praksa i vreme potvrđuje da vino nije samo alkoholno piće. Jeste ako ga koristite u meri koja to nije dozvoljena i koja je prekomerna. Vino je pre svega lek. Još od Hipokrata, tvorca lečenja i medicine, 8000 godina unazad čovek se leči vinom. I lečići se i u sadašnjem vremenu se leči i lečići se ko zna koliko još 1000 godina unapred. Tako da u vinu leže mnoge čari za koje ljudi ne znaju, a koje su neophodne da bi naš organizam funkcionisao onako kako treba. Pre svega da bi bio zadovoljan, srećan, da bi bio nasmejan, da bi bio raspoložen, a o tome ćemo tek da pričamo. Znači, vino i čari koje vino donose su nešto što moramo sa poštovanjem da posmatramo. Iz tog vina ljudi, naučnici, oni plemenitog kova, oni ljudi koji su prepoznali da nisu svi ljudi u prilici da mogu da koriste vino i da ga piju, oni su se dosetili da sve one vredne supstance, sve one materije koje se nalaze u vinu pretvore u jedan suplement, u jedan dijetetski proizvod, dodatak ishrani i nadomeste to što ljudi ne piju vino, a da im pruže iste one benefite koje to vino u stvari donosi. A to znači da je u stvari ovaj dijetetski suplement oligogrožđe nešto što mogu i oni koji alkohol uopšte ne vode da uzmu i da uživaju u dobrobitima grožđa, a kada smo o vinu govorili i rekli ste da u stvari je puno i narodna naša poezija govori o tome. Evo, ja sam izdvojila i neke stihove i setila sam se čuvenog Šarca Kraljevića Marka, kog je on vinom pojio, ne zbog toga samo što ga je posebno voleo, nego zato što, evo, ovde kaže, ovaj ga je sa vilama spajao, preko gora i silnih planina nosio, na krilima i oktanima nektarskim. I drumove orao carske i po 10 na koplje nabijao, a da je i za rumeno vino vremena imao. I onda za vino kaže da mu je vino snagu darivalo i da ga iz teških bojeva izbavljalo i od ljutih rana isceljivalo. Da li je moguće da ipak vino ima takve čarobne moći? Da, jeste moguće. Pa svako onaj ko voli, ko uživa u vinu, a danas je sve više takvih ljudi, na sreću, on će vam potvrditi da je to što ste sada pročitali zaista tako i da je to tačno. Naravno, kada govorimo o vinu, vino stvara kod čovjeka posebno uživanja, tako da piti vino i koristiti kapsule oligogrožđa o kojima ćemo danas da govorimo nije isto. Ja bih lagao ako bih rekao, znate, nemojte da pijete vino, popijete jednu kapsulu oligogrožđa i bit će to isto. Nije isto. Vino donosi nešto sasvim posebno, a kapsule oligogrožđa pak isto to, samo još kad je u pitanju zdravlje i organizam čoveka, još malo više. To je nešto što u vinu vi imate organoleptička svojstva koja vam ono daruje. Ukus, boju, miris, dodir. Vidi, kad milujete čašu sa crnim vinom, pa to je nešto fantastično. Tako da, družiti se sa vinom, normalno, ja stalno govorim da su u pitanju količine. Sve umereno je dozvoljeno. Ne trebamo da pravimo famu kod ljudi i da ih plašimo od nekih stvari koji su normalno. Znate, 20 grama alkohola dnevno, dokazano je, naučno je dokazano, brojne studije su to dokazale, da do 40% sprečava nastajanje moždanih i srčanih infarkta. Ali 20 grama, to je umerena količina, a ne
daleko bilo 100 ili 120, ne kažem i više grama. Znači, da ne pravimo famu od alkohola kao štetnog, alkohol je jako koristan za čovečji organizam, ali u ograničenoj količini, u ograničenim dozama. Tako da o vinu možemo da pretvorimo ovaj razgovor do beskraja i da na kraju uživamo i da zapevamo, neće nam biti loše, ali ja bih da se vratimo na ovaj proizvod oligogrožđa koji je nastao iz vina i grožđa, o kome danas trebamo da obavestimo ove ljude i da ih uputimo kako na koji način da čuvaju svoje zdravlje i da urade prevenciju nje. A zbog čega šta je onda, ako govorimo o, mislim, da kažem, na Astalu je puno preparata, zašto baš oligogrožđe? Šta je u stvari oligogrožđe? Pa moja želja da sada ne otkrijemo tajnu, to nije nikakva tajna, ali da obavestimo ljude u stvari šta je oligogrožđe. Oligogrožđe je preparat koji je nastao liofilizacijom opne i semena od komine, znači od onoga što ostaje kada se iscedi vino, i od ekstrata kvalitetnog crnog sortnog vina. Spajanjem tih komponenti mi smo napravili kapsule oligogrožđa koje u sebi sadrže svo ono bogatstvo supstanciji koje sadrži i sveže grožđe i vrhunsko kvalitetno crno vino. A to su pre svega polifenoli. Polifenolna jedinjenja koje su jako značajna za zdravlje čoveka i koje posebno daju kvalitet ovim kapsulama, iz kojih izdvajamo, njih ima jako puno, ali moramo da izdvojimo bioflavonoide, koji su pre svega moćni antioksidansi, a mi znamo da naše telo danas bez moćnih antioksidanasa ne može da opstane. Tu najznačajnije od tih antioksidanasa su resveratrol i kvercetin. Resveratrol je u stvari najznačajniji sastojak ovih tableta oligogrožđa. Kvercetin takođe ima ogromnu ulogu, čak ga možda ima malo i više od resveratrola, ali resveratrol u svojoj funkciji, u onome šta on znači za čoveka, daje izuzetne benefite za zdravlje čoveka. Posebno kada je u pitanju, na primer, rak dojke kod žena. Sa korišćenjem resveratrola iz kapsula oligogrožđa, takav mogućnost isprečavanja raka dojke kod žena, čak i u fazama kada je on već podmakao. Tako da je izuzetno bitno da ga koristimo i kod prevencije srčanih obolenja i bolesti krvnih sudova, odnosno kad su u pitanju bolesti u fazi lečenja, pomoći pri lečenju, jer su veliki benefiti korišćenja resveratrola kad su u pitanju srce i krvni sudovi. Posebno što resveratrol ima tu osobinu, odnosno polifenolna jedinjenja razlažu masnoće sa unutrašnje strane krvnih sudova, time omogućavaju prolaznost krvi i skidaju krvni pritisak. Tako da stabilizujemo visoki krvni pritisak, a s druge strane mi obezbeđujemo normalan rad krvotaka, odnosno srca. Suštinski, u kapsuli oligogrožđa rekli ste da je sakupljeno ono najvrednije iz sortnih vina i uopšte ono što grožđe ima. Zbog čega je u stvari za zdravlje veća preporuka uzeti kapsulu oligogrožđa? Po čemu je ono tako specifično? Upravo ste postavili dobro pitanje. Znači, da bi dobili kapsulu oligogrožđa mi moramo prvo da imamo vino, jer od vina kao ekstrata i od nus proizvoda od pravljenja vina mi pravimo kapsule oligogrožđa. Sada, prilikom fermentacije vina stvara se jedna posebna elagična kiselina koja je strašno značajna za čovečiji organizam i koja učestvuje u mnogim biohemijskim procesima u čovečijem organizmu. Upravo, malo što sam govorio o nastajanju raka dojki, upravo ta elagična kiselina sprečava nastajanje ćelija raka i sprečava mnoge procese nastajanja kancerogenih ćelija u našem telu. Takođe, ta komina koju dok pravimo vino, kad napravimo vino, odstranjujemo, u njoj se u stvari ostaju jako velike količine
onih supstanci koje su krucijalne za čovečiji organizam. Govorimo ponovo o resveratrolu, govorimo o kvercentinu i govorimo o anticijanidima. To su, pre svega, to je ona boja, ona ljubičasta boja koju nosi grožđe, plod grožđa, a koja je strašno značajna za odbranu i sprečavanje nastajanja kancerogenih oboljenja, mnogih virusa i posebno alergijskih bolesti. Svi oni ljudi, obučeni, umni i naučnici su, kada su saznali za oligogrožđe, kada se pojavilo prvi put kao naučna ideja i pretpostavka, su u tome prepoznali veliku stvar za zdravlje čoveka i za prevenciju njegovog zdravlja i evo da vam kažem, oligogrožđe je pre 5 godina dobilo Teslinu nagradu za izum godine. Znači, to je jedan izuzetan proizvod koji ja sam uveren da će uneti u revoluciju u higijeni zdravlja kod ljudi uopšte. Ako sam dobro razumela iz ovog što ste rekli, ispostavilo se u stvari da nisu slučajno supstance koje su u oligogrožđu upravo supstance koje sadrže najbolji lekovi i dijetetski suplementi koji se u stvari koriste za lečenje srca i krvnih sudova. Pa proanticijanidini, to su snažni antioksidansi koji se nalaze u kapsulama oligogrožđa, su sastavni deo, dobro ste rekli, svih vodećih lekova koji pomažu za sprečavanje nastajanja arterioskleroze i mnogih drugih srčanih obolenja i to je već poznato u nauci, tako da je i ovde su ti antioksidansi jako prisutni i oni pomažu u mnogim situacijama, pre svega, na primjer, u nastajanju tromba. Znate, vi kada neko koristi u dužem periodu kapsule oligogrožđa, sprečava mogućnost da dođe do nastajanja tromba, a što je još značajnije, ako je tromb već nastao i postoji u krvnim sudovima, ovaj preparat pomaže da ga postepeno i sukcesivno razlaže i da ga odstrani bezbolno iz organizma. To je jako bitno, jer postoje neki tretmani i neke terapije u kojima, ako se tromb naglo izbaci, može da dođe opet do začepljenja krvnih sudova. Znate, tromb je jedan od glavnih uzroka nastajanja moždanih i srčanih udara, jer ako dođe do tih čepova koji se naprave u krvnim sudovima i dođe do zastoja, eto belaja. Tako da je ovi snažni antioksidanci o kojima govorimo sve vreme su upravo blagodet ovih kapsula oligogrožđa i oni pomažu u tome da mi sprečavamo takve i da pomažemo u lečenju takvih bolesti. Kažete da u stvari možemo da sprečimo i da određene stvari dovedemo ipak u red ukoliko su već nastale. Da li i oligogrožđe mogu i treba da koriste i zdravi ljudi, a ne samo oni koji su već oboleli? Pa vidite, oligogrožđe po meni pre svega treba da bude prevencija zdravlja. Jer ako ga zdravi ljudi koriste, a preporučujemo da ga koriste svi oni koji imaju više od 12 godina, s tim da i deci nije štetno, to ni slučajno, jer tu nema alkohola, znate. U oligogrožđu nema alkohola, tako da ono je bukvalno bezbedno. Tako da u prevenciji zdravlja ono je jako bitno, jer vidite, resveratrol iz oligogrožđa sprečava nastajanje zloćudnih tumora. Sprečava nastajanje kameni u žuči i bubregu. Silicijum iz oligogrožđa je jako dobar pri lečenju ili odstranjivanju osteoporoze iz organizma. Tako da postoje indikacije koje su strahovito bitne za čovečije zdravlje, a koje mogu upotrebom oligogrožđa da se spreče, odnosno da ne dođe do bolesti. Tako da je moja preporuka da kapsule oligogrožđa treba da koriste pre svega oni zdravi i da svoj organizam obezbede od nastajanja bilo kakvih bolesti. Kada ste rekli indikacije, koje su onda to sve indikacije? Spomenuli ste srce, krvne sudove, međutim sada govorite i o osteoporozi. Koje su sve indikacije za upotrebu oligogrožđa? Indikacije su mnoge. Na primjer, evo, flavonoidi kod biljke i resveratrol služe da bi biljku štitili od gljivica. To isto radi u čovečijem organizmu. Zatim, kod oligogrožđa i resveratrol iz oligogrožđa
izuzetno dobro senzibiliziraju rak prostate. A isto tako i kod melanoma se isto tako ponašaju. S tim da, na primjer, preporučio je kada se koristi da se uz hemoterapiju kod melanoma, bolesti melanoma, koristi crno vino. Vi ga menjate, mnogi ne mogu da piju crno vino, kao što smo rekli, onda je oligogrožđe izuzetna zamena. Takođe je jako bitno da naglasimo da kod hemoterapije, kod obolelih od karcinoma, ako je bolest u podmakloj fazi, onda hemoterapija slabi, nema takvo dejstvo. Međutim, ako koristite kapsule oligogrožđa uz terapiju, pri terapiji, onda vi upravo suprotno delujete. Onda vi, oligogrožđe napada one ćelije koje su otporne na hemoterapiju i uništava ih, a pritom ne oštećuje one zdrave, što je izuzetno bitno. Takođe, u toj situaciji i organizam dobija potpuno drugačiju snagu i šansu da se bori protiv te opake bolesti. Kapsule oligogrožđa, odnosno supstance koje se nalaze u oligogrožđu, polifenoli, resveratrol, kvercetin. Kvercetin, na primjer, je označen u savremenoj medicini kao ubica raka ćelije. A njega ima u ovom preparatu izobilja. A zašto je to bitno? Zato što je ovaj preparat oligogrožđe sačinjen od grožđa sa ovih naših prostora i Šumadije. I većinom iz delova gde je nadmorska visina preko 500 metara. A poznato je da kvercetin nastaje u onom grožđu koje nije sazrelo na visokim temperaturama, već u blagim, vlažnim uslovima, skoro planinskim. Tako da je bogatstvo kvercetina u ovim proizvodima oligogrožđa u kapsulama izuzetno, što znači da će darivati organizmu moć da se uspešno brani od nastajanja kancerogenih obolenja. Isto tako govorimo o tome da oligogrožđe je jako dobro u sprečavanju nastajanja obolenja žute mrlje kod starijih osoba, onda posebno moram da naglasim da je značajno za one ljude i onu decu koja sede pored mlade, koji sede mnogo pored monitora, pored mobilnih telefona, koji strašno utiču na naš vid. Ako u kontinuiranom vremenu koristimo oligogrožđe, kapsulu oligogrožđa duže od 60 dana, mi taj kontrastni vid dovodimo u situaciju da bude jako dobar. Mislim, sprečavamo mogućnost oštećenja naših očiju. Tako da preporučujem i u toj situaciji da se oligogrožđe koristi. Šta se dešava sa virusima i sa takvim vrstama infekcije? Recimo, mnogim ljudima prave probleme virusi herpesa. I tu je potvrđeno je u praksi da oligogrožđe deluje protiv virusa, ali ne znamo tačno, nismo još u situaciji da objasnimo kako deluje. Ali u praksi je potvrđeno da deluje. Međutim, ono gde mogu da potvrdim neopozivo, to je helikobakterija. Znači, ako koristite kapsule oligogrožđa, vi ćete se vrlo brzo, jednostavno i kvalitetno rešiti helikobakterija i pritom nećete oštetiti digestivni trakt i nećete uticati na one zdrave ćelije koje, odnosno funkciju ukupnog digestivnog trakta. Oligogrožđe jača kapilare i to je supstanci iz oligogrožđa, pre svega govorimo o polifenolima i resveratrolu, su jedne od retkih supstanci koje tu probijaju tu moždanu krvno-moždanu barijeru i mogu da dopre do mozga i da štite mozak pre svega od slobodnih radikala. I to je jedna prednost kod oligogrožđa. Takođe, toliko ima tih indikacija o oligogrožđu da prosto ne mogu svega da se setim. Posebno značajno i posebno važno što želim da napomenem jeste da je oligogrožđe veliki neprijatelj dijabetisa broj 2, tipa 2, znači takozvane te šećerne bolesti, jer pre svega u prevenciji, pitali ste malo čas koliko je dobro da to koriste zdravi ljudi, upravo zbog toga, jer vidite, svi oni koji imaju prekomernu telesnu težinu, svi oni koji nemaju idealnu telesnu težinu su potencijalni bolesnici šećerne bolesti, dijabetisa pre svega tipa 2. A ako koristite oligogrožđe redovno,
i na vreme. I ako pijete vina pomalo, ali mi smo već to razlučili, znate, ako ne pijete vina, ako ne možete pijete vina, ako ne možete da se obročite da popijete koliko smete, onda nemojte da ga pijete, jer će biti veća šteta nego korist. Zato koristite kapsule oligogrožđa. Sada, polifenoli iz oligogrožđa imaju tu sposobnost da razlažu mast, i to smo već rekli kad smo govorili o čišćenju krvnih sudova i odstranjivanju holesterola iz krvnih sudova, znate, jer oligogrožđe isto tako reguliše i holesterol i trigliceride. Ali kad je u pitanju insulin koji se deponuje u masnim ćelijama, oligogrožđe razlaže te masne ćelije, oslobađa insulin i izbacuje ga u krvotok, da se tada razlaži i da tada može da utiče na metabolizam šećera i da dovodi do povećanja nivoa šećera u krvi, što je jako bitno. Znači, kapsule oligogrožđe su veliki neprijatelj dijabetisa tipa 2. Koliko oligogrožđe može da pomogne starijim ljudima i rekli ste da je ovo jedna od retkih supstanci koja može da prodre opnu... Moždano krvnu barijeru. Jeste. Da li onda u stvari u tome leži odgovor i negde kako pomoći starijim osobama u borbi protiv recimo i Alzheimerove bolesti i ostalih tegoba? Pa moram da napomenem da ako oni koji koriste oligogrožđe, odnosno vino, oligogrožđe, ja to poistovećujem. Normalno, već sam objasnio u kakvim odnosima. Kod njih se znatno usporava starenje. Posebno je bitno ako se u dužem periodu koriste kapsula oligogrožđa, sprečava se nastajanje takozvanog amyloidnog plaka, koji je uslov za nastajanje Alzheimerove bolesti. I to je onaj u stvari prag u kome mi govorimo kada je u pitanju pomoć kapsula oligogrožđa onim starijim ljudima kojima uglavnom preti ova bolest. Govorili smo malo čas o kvercetinu. Kvercetin kao označeni ubica raka ćelije posebno je značajan kod obolelih od te bolesti na debelom crevu. Tu je jako bitan i pokazalo se jako delotvornim. Takođe, moram da napomenem da je oligogrožđe bogat izvor vitamina A, B, C. Posebno je B vitamin postojan u oligogrožđu. Tako da tu nema puno proteina u oligogrožđu, ali ima šećera. I to, moram da napomenem, posebno važno za sportiste. Postoji razlaganjem tih šećera iz oligogrožđa se stvara dekstroza. To je šećer poznat po tome da daje jaku energiju i trenutnu energiju. I to je dobro za sportiste. Posebno je značajno da ta dekstroza sprečava razgradnju mišićnih tkiva. Tako pri velikim fizičkim naporima, naprezanjima, posebno specifičnim za sport, ona je dobra i zaustavlja proces razlaganja tkiva kod mišićnog rada. Oligogrožđe sadrži melatonina. To je hormon bez koga ne možemo da spavamo, koji je zadužen za spavanje i bez koga nema dobrog sna. Zato preporučujem da se oligogrožđe koristi, popije tableta 2, jer do preporučene doze oligogrožđa su 1 do 4 tablete. Za ljude srednje fizičke konstitucije i normalne telesne težine je dovoljno preporučivo 2 tablete pre jela ili za vreme jela. Dok kod onih krupnijih i onih koji imaju veće potrebe, upravo sada smo govorili o sportistima, nije suvišno da se popiju i 4 tablete u toku dana. Tako da, posebno je značajno da napomenem da većina preparata kozmetičkih za ulepšavanje, posebno vi kao žena to znate i koristite, tu se nalaze supstance, protein kolagen koji se nalazi u tim supstancama, upravo se nalazi i u oligogrožđu. Tako da i ta veza sa tim delom gde moramo da razmišljamo o našim tkivima i o nadgradnji i o ulepšavanju, mislim da bi oligogrožđe i kapsule oligogrožđa mogle da pomognu i u toj prilici. Priča koja je jako značajna za bolesti alergijske, gde u periodu dužem, kada upotrebljavate tablete oligogrožđa, odnosno kapsule, vi sprečavate posebno izlučivanje histamina koji uslovljava
alergijske reakcije. Tako da, posebno kod onih ljudi koji imaju kijanje sluznice, zapaljenje sluznice ili kod koprivnjače, pokazalo se kao jako korisnim upotreba kapsula oligogrožđa. Ukoliko u dužem periodu takođe upotrebljavamo kapsulu oligogrožđa, smanjujemo izlučivanje prostaglandina. Prema tome, to su pri alergijskim problemima, imate upale i bol. Ukoliko koristite tablete i kapsulu oligogrožđa, dolazi do smanjenja lučenja prostaglandina i automatski smanjuje se bol i smanjuje se upala. Oligogrožđe sadrži i vlakna, zbog čega su ona bitna? Pa to su biljna vlakna, dijetetska biljna vlakna, koja su jako značajna za varenje kod čoveka, koje su značajna za pražnjenje creva, koje su značajna pre svega i kod onih osoba koji imaju problem sa suviškom kilograma. Znate, mnogi ljudi sprovode razne dijete za terapije za skidanje kilograma i mršavljenje i pritom nakon tih uspešnih terapija se ponovo vrati kilaža na staro. To je takozvani jojo efekat. Ukoliko koristite kapsule oligogrožđa redovno, vi ćete sprečiti tu pojavu tog jojo efekta i nećete se vratiti na staru kilažu. Jer upravo ta vlakna iz oligogrožđa će pomoći će vam da sprečite povratak na tu vašu prethodnu kilažu, odnosno telesnu težinu. Oligogrožđe je posebno značajno, odnosno posebno treba da prija ženama, jer ko koristi u popodnevnim časovima, u večernjim časovima oligogrožđe, mora da zna da je to izuzetno jak afrodizijak i da pomaže ukupnom libidu. Drugo, oligogrožđe je jedan jako uspešan borac protiv stresa, jer ono usporava funkcionisanje našeg nervnog sistema i ako ga pri kraju dana popijete ta kapsulu oligogrožđa, vi ćete anulirati te vrlo loše, ono što može da se desi loše nakon stresa. Tako da, a stres znate i sami da je u ovom savremenom životu svakodnevno prisutan i da je uzrok mnogim bolestima i mnogim zdravstvenim problemima koji nastaju kod čoveka. Znači, oligogrožđe utiče na naš ukupni imunni sistem, na bezbednost, utiče na našu psihofizičku stabilnost i zbog toga je izuzetno značajan i sve ovo što govorimo o oligogrožđu, ovo su iskustva koja su širom sveta potvrđena na raznim institutima, od raznih priznatih naučnika i od svih onih koji su se bavili istraživanjem, ispitivanjima vrednosti ovih supstanci koje sadrži grožđe i crveno vino. A rekli smo, oligogrožđe je produžena ruka vina i grožđa kao ploda. Nadam se da oni koji koriste oligogrožđe da će biti zadovoljni i da će rezultati korišćenja oligogrožđa po njihovo zdravlje biti značajni, a ako im nekome to posluži kao lek, naša sreća će biti utoliko veća. Nov, jedinstveni ekskluzivni proizvod oligogrožđe kapsule jeste vaš recept zdravlja sa puno antioksidanasa i visokim sadržajem polifenolnih jedinjenja iz crvenog grožđa Šumadije. Jednostavnom svakodnevnom upotrebom štitite vaš kardiovaskularni sistem. Odličan detoksikant. Živite zdravo! U današnjoj emisiji predstavili smo vam doktora Predraga Nenadića, nutricionistu, i fantastičan dijetetski suplement oligogrožđe.